U Železničkoj ulici u Bariču oko 11 časova goreo je dimnjak na krovu porodične kuće porodice Obradinović. Na sreću, vatrogasci su stigli na vreme i sprečili da se vatra proširi na ostatak kuće, kaže jedan od vlasnika Dragan Obradinović. Došlo je do paljenja odžaka koji je zahvatio tavan, pozvali smo vatrogasci i požar je lokalizovan. Prvo je počeo dim, pa je posle veliki plamen bio koji se posle nekog vremena smiri. Šta kažu vatrogasci, kako je došlo do požara? Pa zbog nečišćenog odžaka, ostalo su neki naslagi na odžaku i uhvatio je letve i došlo je do paljenja odžaka. U ovoj kući žive Draganovi majka i brat koji su objekat napustili na vreme. Da li vam je ovo neka mala opomena da obratite pažnju na odžake? Naravno, redovno čišćenje i to je to. Imali ste sreće ovoga puta sad? Ovoga puta velike sreće što nije došlo, moglo biti noću, već bi to bilo mnogo zbiljnije. Požar u dimnjacima jedan je od najčešćih uzroka požara u zimskom periodu i zato je neophodno da se čiste pre, ali i tokom grejne sezone.